ne? Baba meni ne. Tako je. E, druže, sad će i te dotjerat, ja? Ne znam, ne džadim, jel ne džadim? Jeste, jeste. Dotjerat će ti gore. Neće. Neću. Pa baš zato što snima. Vidiš da se nahorozili. Sad će babi da zove. Što je izašao?
Samo vi pričajte. Bravo, majstore. To, Tare, bravo! Ne, kao malo djete da skoči. To, Tare! Vidite, mogu ja djete da skoči. Ma, hajde, Boga, čuti, čuti. A neki djeca mali. Hajde, Paja! Bravo, Paja! Hajde, Emine, hajde, hajde, hajde! Potrudi se! Potrudi se, Emine! Bravo! Hajde! Hajde! Pucaj! Boga, mogla je tati! Hajde, tati! Ajde, Tari! Ajde, Tari, kiskaj mu loptu! Ajde, ide se! Ajde! E! Djeca igraju. Ej, Alice, znači se tako razgovaraju.
Mi idemo, mi smo za ekipu, bila nebitno je koje dijete da je bilo bitno je djeca igra. Dare, dođi vam, uješi te nešto. Ti ta djeca, šurci, ti nije možda dešao. Pa dobro, šta? Pa dobro. Nije ni Messi dao go, neku. 2-0, bježi, jes. 8-0. 8-0. 8-0. Pomirao sam te ići, gori. 8-2, jes. 8-2. Dare, poče šta? Kako je on? To, dale! Bravo! Da... Ja, samo, pa samo bravo, bravo! Pa sto djeci treba. Treba je dati, naravno. A on je da vrti, sradi su dva puta moj sam sam. Ne može da... Bio, pa sada ljudi! Jao, jao, hoću pravo sjeti. Ošti, jel ste drugi? Ne, ne, ne. Dobro, to ćemo riješiti kad izađe i znao koji kaže. Dobro, šuti, ja put ne bude znao lopu, ja ću ući. Neka je čepa. Šuti, bogat. Nema to izbog. Ajde, ajde. Ajde, Irne, se. Ajde, se, sire, ne možeš poredi ga vidiš čovjek do vojske. Sto, bravo! Ajde. Ero, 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 Neka je izbog. Iako ovaj boj šlape, gledaj. Dobro. Hey!
kucaj! Ko je vamo sve? Hajde, Ježi, bez toga, tamo.